Da hoćemo ne možemo. Ovo se neko zove. A vidi se bude neku glavu. Nemoj. Ništa se ni ne vidi. Videla si. Snimat ću i tebe posle. Nećeš me snimati. Hoću. Eba se. Snim. Koliko je sam? Sati je, ne piše koliko je sati. Mogu si iza mene da prođeš. To su đaci. Evo. Kad bude 3 minuta onda prekidaj. Mislim, ti mi reci. Reci mi da prekidaj. Pošto je Napadni ga sad. Još minut. Čuti više, ti tu gledaj. Tamo gledaj, nemoj mene da uzmem. To se čuje na telefon. Pa i ti se čuješ, a ti ne zeli. Vreme.